Da li ste upoznati sa činjenicom da sve veći broj žena uspešno pokreće i vodi svoj biznis, a da pritom sjajno organizuje privatni život? Prema podacima iz 2020. godine, u proseku na svakih 10 osnivača, 3 su žene. Došli smo do treće epizode četvrte sezone podcasta 5 pitanja za. Ovo je podcast u kom vi putem sajta tokom sedmice postavljate i glasate za pitanja, a 5 pitanja sa najvećim brojem glasova će biti postavljena našim gostima. Ja sam Vladimir Jelić, a danas ćemo pričati sa Danijelom Golić, osnivačem Samita žena lidera. Danijela Golić je neko koji je jako posvećen poslu te iza sebe ima nekoliko pokrenutih kompanija. Potpredsjednica je sekcije za žensko preduzetništvo, kao i licencirani trener strategije i planiranja na društvenim mrežama. Danijela, dobrodošla. Hvala što si izdvojila vrijeme da učestvuješ na našem podcastu. Možeš i za početak da nam kažeš nešto više o sebi, kako si došla na ideju da osnuješ Samit žena lidera i koji su dalji planovi za Samit. Dobar dan. Pre svega hvala na pozivu da budem gost u vašoj emisiji. Pa, Samit žena lidera je nastao kao ideja iz jednog projekta koji sam pokrenula u Privrednoj komori Srbije u okviru sekcije za žensko preduzetništvo. I taj projekat se zvao Digital za nju i on je podrazumevao nekih 15 radionica koje su se dešavale u periodu od maja do juna meseca i tim radionicama su prisustvovale žene koje su u biznisu. Dakle, pokrivali smo teme koje su uglavnom digitalni marketing i soft skills. I to su u principu sve one stvari koje ženama u biznisu nedostaju. Tako da odziv je bio mnogo dobar. Ono što je bilo interesantno je da su se žene upoznale, da su se družile, da su čak neke nastavili da sarađuju. I ono što je bio nedostatak tog programa je zapravo da su te radionice bile namenjene faktički ženama koje se nalaze u Beogradu. A pošto smo dobili upite iz cele Srbije za tako nešto, a bilo je potpuno nemoguće organizovati nešto slično, onda sam ja došla na ideju da organizujem summit koji je bio prošle godine u Fruškim termama u februaru i na njemu su se okupile žene iz cele Srbije i radile smo slične stvari. Znači imali smo priliku da se edukuju, da se druže, da se upoznaju na jedan malo drugačiji način i da, da iskoriste kasnije ta poznanstva i da počnu da sarađuju. Super. Nekako iz iskustva čini mi se da takvi programi često zamru. Jednostavno desi se radionice i to je to. Ali super što si negdje nastavila tu inicijativu i zapravo produžila i... Pa jeste, znaš kako, žene kad se udruže, čudesne stvari se dešavaju. Tako da nisam samo ja, ja sam pokrenula, bila sam inicijator, ali iza toga je stala jedna gomila žena koje su prepoznale kao dobru ideju i sada smo pokrenuli još neke projekte, tako da za sve to nisam sasvim sigurno dovoljna samo ja. Tako je, ali lider pravi lidere, jel? Tako je. Jedan je, neko je trebao da krene. Super. Hajde brzo da pređemo na pitanja koja su postavljali slušalci tokom sedmice. Pa, prvo pitanje sa najmanje glasova. Šta biste rekli da je najbitnije za ulazak u preduzetništvo, a šta za dugogodišnje uspešno poslovanje u istom? Čuli smo u prethodnim emisijama da je za početak potrebno da puno puta kažeš da, a da bi ostao u preduzetništvu, odnosno u poslu, da naučiš da kažeš ne, odnosno da dovoljno puta kažeš ne. Da li ti deliš to mišljenje ili imaš neku svoju interpretaciju? Pa, znaš kako, ja sam u svom životu, ja sam jako rano počela da radim. Sa nekih 16 godina još dok sam išla u srednju školu i onda sam išla sam u 10. Beogradsku gimnaziju. Onda sam pre škole 2-3 sata radila i posle škole, onako po smenama i to je bilo vrlo neobično za nekog u mojoj godini. I onda kada sam pokrenula svoj prvi biznis, zapravo nisam mnogo razmišljala o tome da li nešto možeš ili ne možeš. A kada je krenuo drugi biznis, onda sam shvatila da je prosto neophodno. Ljudi pokreću stvari i veruju da će to preko noći da se desi. To ne može. Onda što sam naučila je da sigurno jednu godinu dana moraju da ulažu u to poslovanje. Sem ako imaju neku fenomenalnu ideju koju će da podrži neko koji ima velika sredstva, ali da prosto moraju da prave projekciju toga da će sigurno godinu dana morati da ulažu u taj posao, pa da bi iz toga moglo nešto da
proizađe zapravo dobro. I ovaj, jedan od poslova koje sam pokrenula je zapravo taj studio Lepote Wizard. I saloni su radili, danas postoje na 7 lokacija, imamo preko 200 zaposlenih. A prve godine je zarada bila, na kraju prve godine smo bili na nuli. Tako da to je ono što ljudi moraju da očekuju i bilo je onako da li da zatvorimo, da li da ovaj, nastavimo da radimo, ali ja sam nekako bila uporna i ovaj, to se isplatilo. Tako da verujem da je ovaj, upornost nešto što ljudima treba i da ne računaju da se uspeh dešava preko noći. Tako je, ništa nije sprint, već je maraton, da, jel? Tako da, ovaj, treba biti spreman da se izdrži na duže staze. I pa rekao bih da zapravo da, ukoliko si nakon prve godine na nuli, to je zapravo dobar uspeh. Rezultat. Da, uspeh. Mi smo bili u minusu pa se desilo da smo na nuli i to je onda onako bilo, ovaj, ali to je, ovaj, ja mislim, vreme kada mnogo ljudi odustane već. Probao sam godinu dana, je prošlo, sad je očekivao da se desi neki, ovaj, neki preokret, nije, ali ja mislim da je negde upornost i vera u taj moment tvog biznisa je nešto što je ovaj, osnovno. Tako je, ali verujem da si imala iskustva, pošto si ovaj, krenula mlada, odnosno ovaj, sa već 16 godina, da si negde i naučila da jednostavno i failuješ i da nije to ništa ovaj, strašno. Ako se nešto ne ostvari, jednostavno da izguraš stvari do kraja dok se ne ostvari. Da, pa jesam. Ja sam ovaj, prvu prepreku ovaj, na koju sam naišla je zapravo bila taj moment u kome sam ovaj, sa 21 godinu pokrenula ovaj, omladinsku zadrugu, jer ja sam to sa 16 godina kad sam počela da radim, zapravo ga radila u jednoj omladinskoj zadruzi. I onda sam sa 21 godinu odlučila da ja to mogu da radim. Ja sad imam 42 godine, a možda zamisliš kako sam izgledala sa 21 godinu. Ovo ćemo da isečemo. Da, a što? ovaj, i prosto ovaj, ljudi su smatrali da sam mnogo mlada da bi radila tako neki posao, jer posao ovaj, u omladinskoj zadruzi podrazumeva da ti neko da novac da isplatiš ljude koji su radili za tebe. Tako da ovaj, nisam nikako mogla da, ovaj, znala sam posao, ali ljudi prosto to nisu prepoznavali. I onda sam angažovala moju mamu, koju sam naučila da radi i onda je ona počela da radi sa mnom i onda su ljudi prosto ovaj, ona je ulivala poverenje. A ja kao tako mlada ovaj, nisam verovatno, bez obzira na to što sam znala šta radim. Tako da ovaj, to je verovatno nešto sa čim se mlađi ljudi susreću u poslu, da, ovaj, da prosto moraju da se dokazuju mnogo više. Tako je, apsolutno. A posebno ako su devojke, jel? Da. Žene. Da. Super. Sljedeće pitanje, kad smo već kod žena, jel? Jednoj slušalci, čini mi se da, ili slušateljki, čini mi se da žene međusobno jedna drugoj prave veće prepreke nego muškarci. Šta misliš o tome? Da li ovaj, ima istine? Koje je tvoje mišljenje? Pa ja se ne bi složila, ne znam. Ja nekako, ja nemam taj utisak ili nisu moja iskustva takva, zato što ovaj, stalno je to neko poređenje muškaraca i žena. Ja, ovaj, ja prvo u ženama nalazim podršku, ja sami ti okuplja nekih 700-800 žena trenutno i, ovaj, i kao što sam rekla na početku, žene kad se okupe, sjajne stvari se dešavaju. Mi smo nekako ovaj, drugačije, mi komuniciramo na drugačiji način, mi imamo neke lepe osobine da se povezujemo, jer ja verujem da mi ove žene ne radimo networking, nego se baš povezujemo i da mnogo češće razmenjujemo informacije od muškaraca. I ovaj, mislim da je to negde ovaj, i mreža za podršku. Meni su žene zapravo moja mreža za podršku. A, ovaj, a prosto u mom životu nije bilo situacije u kojima sam morala da se borim. Ali, na primjer, ta konferencija na kojoj sam bila na Baliju u martu prošle godine, upoznala sam mnogo žena koje su sa raznih strana sveta. Između ostalog, jedna Amerikanka je držala prezentaciju baš na temu emocionalne inteligencije i žene lidera. I, ovaj, i onda smo u sali, naravno bile smo sve žene, bilo je nas 40-ak, ona je postavila pitanje koliko od vas je imalo šefove muškarce. Sve su digle ruku. A onda je postavila pitanje koliko od vas je imalo šefove žene. I onda su pola nas je otprilike, ovaj, odnosno njih, jer ja ceo život radim za sebe, da. Ovaj, pola njih je otprilike podiglo ruku i onda ona postavila pitanje a koliko vas bi opet htjelo da ima ženu za šefa? Nijedna nije podigla ruku. I meni je to bilo potpuno fascinantno da, ovaj, da je to moguće i da ovaj, žene prosto verovatno moraju mnogo više da se bore i da izgube jedan deo svoje ženske energije i da se onda takve stvari dešavaju kada postaju lideri. Ali to nije moje iskustvo i to nije iskustvo koje ja imam u svom okruženju. Tako da ja mislim da se to negde tamo negde daleko dešava, da kod nas to nije slučaj. Da, a mislim da možda zavisi od jednostavno
kruga u kom se krećeš, što više nekako širiš vidike, širiš broj poznanstava, jednostavno krug ljudi. Moguće, moguće. Ili kako energiju emituješ. Ja mislim i da to ima veze. Prosto, ja imam lepu saradnju sa ženama, ne vidim u njima konkurenciju i verujem da je to nešto što se oseti i što se, energija se razmenjuje, vraća. Tako da, mislim da je to to. Tako je. Super. Koji su najveći izazovi jedne žene na samom početku biznisa? Kada si kretala... Pa to je ono što sam malo pre rekla. Dakle, mislim da žene moraju malo više da se dokazuju da bi nas shvatili ozbiljno. I mislim da prosto ti naši početci, svi smo mi nesigurni. Bitno je, bilo da smo muškarci ili žene, bitno je da verujemo u to što radimo i da, da prosto stojimo iza svoje ideje. Neće sve ideje biti fenomenalne, neće sve ideje biti uspešne. I ta ideja, uglavnom ono što sam ja naučila u biznisu je da prosto kako krene neka ideja, ona se razvija. Nikad ne bude ono što je bilo na početku. Ja što više pričam sa ljudima, to više ideja imam, razmenjujemo informacije, tako da mislim da je važno da čovjek veruje u sebe i da ne odustaje lako. Tako je ideja, jednostavno živa stvar. Nije ono što si zamislio na početku, najčešće jednostavno rešavaš prepreke, ne ide sve baš tako glatko i onda se ideja formira. Pa ili ode u nekom drugom pravcu. I to se dešava. Tako je, tako je. Super. Hajde da pređemo malo na digitalni marketing. Koja su osnovna pravila za digitalni marketing i kako početi od nule? Pa, kako početi od nule? Sa dobrom biznis idejom. Ja mislim da je to početak svega. Jer digitalni marketing kao digitalni marketing je potpuno oblast koja se konstantno menja. I postoje ljudi, ja držim predavanja i treninge na temu društvenih mreža i ono što volim da kažem je da se često desi da neko možda ima znanja više od mene. I naravno da i u ovoj zemlji imam puno ljudi koji imaju mnogo više znanja od mene vezano i za društvene mreže i za digitalni marketing. Ono što ja imam u odnosu na njih je da sam pokretala više biznisa koji još uvek postoje i koji su uspešni. Tako da mislim da je to početak svega. A negde i taj moment da budemo prosto kreativni i da digitalni marketing podrazumeva da se stvari jako brzo menjaju i da je neophodno da se prilagođavamo. I sam digitalni marketing, za razliku od tradicionalnog marketinga, daje mogućnost da se poruke jako brzo menjaju, da biznisi imaju mnogo benefita od njih, tako da digitalni marketing je nešto sasvim sigurno što je neophodno za sve biznise, ali pre svega je znači dobra poslovna ideja osnova svega. Ja sam u životu radila puno stvari i ako ti kažem da ja sam završila računovodstvo i reviziju, a da takođe posjedujem i brokersku diplomu i imam dozvolu za trgovanje na Beogradskoj berzi, za trgovanje hartijama od vrednosti, onda ćeš shvatiti da sam taj moment uključenja u digitalni marketing zapravo podrazumeva silno neko znanje koje i nema toliko veze sa digitalnim marketingom koliko ima veze sa samim poslovanjem. Uopšteno. Tako je. Recimo na tvom primeru, mada iz mog iskustva, pošto je pitanje kako početi od nule, mislim da je bitno početi jednostavno. Kreneš da radiš pa vidiš koje su prepreke i polako ih rešavaš jednu po jednu. Jer ukoliko ne počneš i samo razmišljaš i vidiš samo prepreke, nikad ne kreneš i... Pa nikad nije dobro vreme. Nikad nisi potpuno spreman i nikad nije dobro vreme. Tako da treba biti hrabar, odvažan i možda nekad rešavati i prepreke onako sve odjednom. Da, ad hoc, kako na ilaz. Da, to se meni desilo sa summitom, prosto kada sam došla na ideju, svi su rekli, ok, super je ideja, a kako ćeš naći govornike, kako ćeš ono. I onda sam ja bila u fazonu, ok, rešavat ću jedno po jedno, a na kraju se dešavalo da smo morali sve u hodu da rešavamo. 6 mjeseci nam je trebalo da ga spremimo, da budem iskrena, uopšte nije bilo lako. I sad iz ove perspektive kada gledamo, kada se online događa i ne znam, prosto se formiraju za dan ili dva ili tri i ne koštuju mnogo. Summit kao summit koji je održan offline je bio projekat koji smo 6 mjeseci morali da spremimo i puno ljudi je bilo uključeno u to i puno vremena smo izdvojili, ali smo uspeli prosto. I ako mogu ja, onda možeš i ti. To nam je čak postao slogan summita našeg, možeš i ti. Tako da negde verujem da u pravu si, samo treba početi.
Da, upravo si me podsjetila i kad smo mi organizovali Smart City Festival koji smo krenuli u oktobru mjesecu, a održan je u aprilu, praktično znači nekih 6-7 mjeseci rada gdje onako činiti se da se stvari ne pomeraju i onda se nekako kockice sklope pred sam kraj i nekako sve to ispadne super, ali treba biti istrajan da jednostavno ne posustaneš na tom putu. A da, što se tiče samih događaja, znam da je taj događaj bio poprilično skup jer su strani govornici dolazili u Srbiju, plaćali smo avionske karte, smeštaj, svašta nešto, a sad je to, da kažem, mnogo lakše. Pa da, to sad iz ove perspektive deluje kao bespotrebni trošak, otprilike. Kada svi organizuju događaje online i povezuju se na njima, ali je činjenica da se na takvoj vrsti događaja koje se sad održava, ljudi realno ne povezuju. Budu svi prezenteri, ali taj moment interakcije i povezivanja je ono što nedostaje, jel da? Pa da. Sad nema mogućnosti da ako sretneš nekoga usput, jednostavno ili targetirano nekome pišeš kroz platformu ili slično, ali da, totalno je drugačiji. Ali prošle godine Smart City Festival, gdje smo praktično gradili 3 studija u Srbiji, Bosni i Albaniji, gdje su imali profesionalnu produkciju i svašta nešto, tako da može i taj događaj da košta poprilično, ali Pa da. Ali realno svi ti događaji koji su offline mnogo više koštaju nego da tako, se napravi online. Pa da. Odlično. Posljednje pitanje. Koje su top 3 osobine koje bi po tvojom mišljenju trebalo da ima svaka žena lider? Jednu smo već ovako provlačili, ja mislim, kroz sva pitanja, ta upornost koja vjerujem da je nevezana i za muškarci i za žene. Jednostavno treba biti uporan, ali je to možda... Da. Ja mislim da ne postoje neke univerzalne 3 osobine, nego mislim da smo mi svi specifični i svako od nas negde sebe najbolje poznaje i zna koje su mu prednosti i mane. Ja, pošto sam preduzetnik ceo svoj život, nekako nikad nisam bila deo neke velike korporacije, a te velike korporacije uglavnom uložu dosta edukaciju svojih zaposlenih i u različite vrste testova. Meni se desilo da sam relativno kasno odradila taj MBTI test ličnosti. Ne znam da li si nekad radio, da li si imao priliku da radio. To je test koji... Ali imam vremena, jel? Da. To je test koji ti pokazuje kako si u principu u poslu. Postoji 16 tipova ličnosti i onda kada odradiš taj test, onda mnogo bolje razumeš sebe, svoje saradnike, kakve bi ljude oko sebe treba da angažuješ, da oni zapravo dopunjuju sve ono što u čemu si ti slab. Tako da je moja preporuka za sve, ako nisu uradili taj test, da ga odrade. Ja sam ga relativno kasno odradila i onda sam zaista razumela način na koji ja funkcionišem mnogo bolje, kakve ljude treba da zapošljavam i negde mi je to pomoglo. Tako da ne postoji univerzalna formula za sve, ali ono što bi ja istakla je definitivno upornost i istrajnost. Ono što ja mislim i što je meni jako važno u poslu je kreativnost. Postoje neki ljudi koji u svemu vide neke prilike. A da bi videli prilike, ja mislim da moraju da budu ipak malo kreativni i definitivno da fleksibilnost i prosto treba da imaju mogućnost prilagođavanja. Sa ovim svim što se desilo zadnjih nekoliko meseci, verujem da nam je potpuno svima jasno kako se stvari brzo dešavaju, koliko brzo moramo da se prilagođavamo i mislim da iz ovakvih kriza najbolje izlaze ljudi i najbrže koji se i kompanije koje su se najlakše prilagodile. Mislim da je bila neka situacija sa kompanijom Finnair, da su oni počeli da prodaju proizvode koji su inače plasirali u avionima kao obroke. Oni su počeli da ih prodaju u prodavnicama, da li zdrave hrane ili kako je bilo u nekim prodavnicama. Dakle, oni su našli način da da prosto nastave jedan deo svog poslovanja koliko god je to moguće. Super. No, odlična ideja i jednostavno prilagođavanje. Ja bih rekao možda razumevanje svog tima, ljudi u timu. Mislim da kad si preduzetnik i posebno kad kreneš rano da se baviš poslom, radiš sve. Da. I lakše ti je da razumeš, sutra sve ljude u svom timu kroz što oni prolaze. Jer u jednom trenutku si sve to ti sam radio. Da. Tako da dok možda ljudi iz tvog tima ne razumeju tebe, očekuju da ti sve znaš, sve
Jeste, to, susrela sam se sa tim kada smo radili te radionice u Privrednoj komori Srbije, zato što su to bile žene koje su počinjale svoje biznise i trebalo im je znanje iz svega, a shvatile su da prosto nemaju ni dovoljno vremena da bi se bavila svojom poslovnim idejom, nema vremena da se bavi, ne znam, i društvenim mrežama i knjigovodstvom i svim onim što bi trebalo. Ali ono što je za mene najfascinantnije su žene koje prelaze iz velikih korporacija i odluče se da pokrenu biznis. One su u haosu. One su navikle da iza njih stoji neki veliki sistem i da to neko tamo odradi jedan deo posla, jer je ona navikla da bude samo karika u nizu, a sad je ona sve. I onda mislim da je njima nekako najteže. Tako je. Čini mi se da ljudi imaju pogrešnu percepciju kao ti si preduzetnik i možeš da radiš kad god hoćeš, svoje vreme onako rasporediš kako ti želiš. A zapravo radiš konstantno. Konstantno radiš. Pa dobro, ima svojih prednosti i mana. Ima. Ja volim puno da putujem i onda ovaj posao kojim se bavim, a i digitalni marketing, mi generalno dozvoljava tako nešto. Da radim negde u nekoj kompaniji, sasvim sigurno da ne bi mogla toliko vremena da izdvojim za to, ali opet moje radno vreme kao radno vreme zapravo ne postoji. Pa da, tako da radiš stalno. Da. Super. Za kraj, možda neke društvene mreže gdje si aktivna, profili, kompanija, stranica, pošto verujem da ima popriličan broj, možda neke koje bi izdvojila, ne znam da li si na LinkedInu. Pa da budem iskrena, ja sam ranije mislila da je LinkedIn jedna jako dosadna mreža. Ubićem ljudi koji ovo slušaju, ali nekako su moje mreže bile Facebook i Instagram. Međutim, vremena se menjaju i te mreže se menjaju. Dakle, mislim da je sad biznisima, ne svim biznisima, ali velikoj većini biznisa mesto na LinkedInu. Ta mreža je prosto, organski rič na njoj je, ja mislim, trenutno najveći, ispravi me ako grešim, ali prosto Instagram se koristi za neki personal branding, a LinkedIn je nešto što će vam doneti najviše konekcija na za poslovne svrhe. Tako je, poslovne. Da. A koliko brzo prihvataš nove mreže, ne znam sada je aktualan Clubhouse, ne znam koliko si u... Ne znam, ja imam decu, mi smo u fazonu TikToka. TikTok, tamo me neće biti još neko vreme, sasvim sigurno, ali oni su ovladali tim mrežama, pa onda vidim koliko se prosto i kompanije koriste čak i TikTok, tako da ja sam sad, dotle sam dobacila do TikToka. Super. Gde te ljudi mogu slušati u narednom periodu? Rekla si da, odnosno pomenula si mi dok nismo snimali, da si na 2, 3, 4 događaja. Da. Pa, za početak 1. marta će biti događaj koji se zove Women Leadership and Empowerment Conference. To su zapravo organizatori toga su Tomorrow People Organization i ja sam njihov ambasador ovde u Srbiji. Oni se bave osnaživanjem žena, tako da ću biti govornik na toj konferenciji 1. marta. A World Leader Summit me je pozvao da budem gost sada online na konferenciji koja će biti 8. marta, a u novembru ove godine će biti i offline konferencija koja će biti u Londonu. Tako da sam tamo dobila poziv da budem također govornik, što ću rado prihvatiti ako se desi, da možemo da putujemo. Super. Onda poziv da se ljudi priključe na online događaje, a ako bude moglo da se putuje, onda da se pridruži i na offline, što da ne. Da. A i iskoristit ću ovu priliku da vas pozovem, da budete gosti na summitu. Summit će se desiti vrlo verovatno u junu ove godine, još uvijek nemamo tačne datume i čekat ćemo da vidimo kako se situacija odvija, ali verujem da ćemo ga održati i očekujemo vas kao gosti. Super, mislim da bi onda bilo ćemo lepo. Ispratiti. Naravno, prihvatamo poziv. Hvala. Hvala puno na izdvojenom vremenu i vidimo se onda na summitu. Hvala puno, vidimo se.